Ćao, ja sam Milica i drage devojčice, sve smo mi ponekada tužne. Tuga nije nužno neko loše osjećanje, to je sastavni deo života svih nas. Svi se ponekad osjećamo tužno i to je sasvim okej. Ali naravno, osjećati se tužno nije baš najprijatnije i nekada samo ne želimo da se tako osjećamo. I šta onda možeš da uradiš? Pa kao prvo ima mnogo različitih razloga zašto smo mi tužni. I ako si tužna zbog neke druge emocije, zbog nečega što se trenutno desilo, jako si pod afektom, i možda si onako osjećaš se kao da gubiš razum i da si histerična ili šta god, prva stvar je smiri se. Polako. Skuvaj šolju čaja, diši duboko, sve će biti okej. Jako retko su situacije stvar života i smrti, a sve drugo može da se reši i može da se popravi. Sljedeća stvar jeste, ako nisi sigurna zašto si tačno tužna, probaj da saznaš. Znači, pogledaj u sebe, pitaj sebe zašto se sada ja ovako osjećam, da li se nešto desilo, da li se možda nešto desilo davno, čega sam se sada setila, ili možda nešto što sam toliko potiskivala da prosto sada je moralo da izađe i sad sam tužna, ili sam možda gledala tužni film. To je sasvim validan razlog. Zašto je važno da saznaš šta to izaziva, taj osjećaj tuge? Zato što je sljedeći korak da pitaš sebe, da li ja mogu da uradim nešto povodom toga? Ako je neka stvar koja je potpuno van tvoje kontrole, na primjer saznala si da se seliš u neki drugi grad, daleko od svojih prijatelja i prosto nema ništa što možeš da uradiš, ili se dečko je raskinuo s tobom zato što nije više zaljubljen, šta god da je, ako je nešto na šta ti ne možeš da utičeš, onda moraš da se pomiriš sa time da sad sam tužna i bit ću tužna neko vreme i onda će ova tuga da prođe. A ako je nešto na šta ti možeš da utičeš, na primer svađa sa prijateljicom u kojoj ste, da kažem, podjednako krive, podjednako ste izazvale to i ti možeš da nešto uradiš time što ćeš je nazvati i reći joj kako se osjećaš, ili ako si tužna zato što neki projekat na kom si radila nije ispao onako baš kako si htela, možeš da probaš opet, možeš da uradiš stvari zbog kojih ćeš se onda osjećati manje tužno. Ali bitno je da shvatiš da mnogi od tih stvari nisu nešto što možeš da uradiš sada, u tom trenutku, i da tu tugu koju osjećaš prosto moraš da osjećaš u tom trenutku. Ali da pređemo na praktičnije primere, ja lično imam dve stvari koje uvek radim kada sam tužna, koje me uvek raspolože. Ili bar ublaže tu tugu. Prva stvar jeste da gledam fotke jako slatkih beba životinja. Postoji stranica na Facebooku koja se zove Smiling i bukvalno samo kače različite fotke beba svih najrazličitijih životinja i to je toliko preslatko i toliko istopi mi srce i bolje se osjećam kada to vidim. Ili samo ukucaj cute puppies na Google i naći ćeš neke veoma slatke fotografije koje će ti verovatno pomoći da se osjećaš malo bolje. I druga stvar koju radim jeste da skrenem sebi pažnju. Nekada ako sam jako fokusirana na to što me čini tužnom, onda tako samo se sve više ukopavam u tu rupu tuge i jako mi je teško da izađem bilo kako drugačije, sem da potpuno prestanem da razmišljam o tome o čemu sam razmišljala. Ja to obično radim igricama. Najviše volim sudoku, ali ima milion drugih igara koje imam instalirane na telefonu, na kompjuteru i samo sednem i igram ih zato što je to nešto čemu je potrebno toliko pažnje mog mozga da onda polako počnem da zaboravlja na tu stvar koja mi je okupirala ceo mozak i zbog koje sam bila tužna. Naravno, nijedna od te dve stvari neće rešiti taj problem, ali u tom trenutku će ti pomoći da se osjećaš malo bolje. Jedna stvar koju ja retko radim, a definitivno bi trebalo da je radim češće, je što preporučujem svima vama da uradite ako ste tužne, pričajte sa nekim. Ako živite sa svojom porodicom, pričajte sa njima, nazovite ih telefonom, vidi se sa drugaricom, samo pričaj s nekim. Čak i ako su svi jako daleko u drugoj državi, na Marsu, gde god danas nam tehnologija dozvoljava da pričamo sa kime god hoćemo, kad god hoćemo.
Tako da slobodno samo nazovi nekog i reci kako se osjećaš, pričaj s njima. Ja u trenucima kada sam baš jako tužna i kada ne znam šta da radim, ne vidim neki izlaz i potpuno sam očajna, imam jednu mantru koju sebi ponovim. A ta mantra je: bila si već ovde i to si preživela i to je prošlo, proći će i ovo. To nije ništa revoluciono, ljudi govore i to će proći, sve će proći jako dugo, ali meni to stvarno pomaže, pogotovo zato što se sećam svaki put kada sam tako tužna, setim se, ok, ovo nije prvi put u životu da sam ja ovoliko tužna. I prošli put i svaki put pre toga sam isto mislila da je potpuno nemoguće izaći iz ove tuge i da ću se zauvek ovako osjećati, i onda je prošlo i bilo je bolje. Isto tako i ovaj put proći će i bit će bolje. Tokom odrastanja sa mnogim situacijama se suočavaš prvi put. Možda si se prvi put ozbiljnije posvađala sa najboljom drugaricom. Prvi put se desilo nešto zbog čega si jako tužna i ne znaš, uopšte ti ne ide u glavu kako nešto ovoliko veliko, ovoliko važno može da samo prođe i da posle bude bolje. Obećavam ti, bit će bolje. I to je možda još jedan razlog zašto bi trebalo da pričaš sa nekim, pogotovo sa nekim starijim ko možda prošao kroz to, kroz šta ti prolaziš. Slobodno ih potpuno otvoreno pitaj: si nekad bila u ovakvoj situaciji, kako si se sa time nosila, kako je prošlo, pobogu kako je bilo bolje. I reći će ti kako je bilo bolje i bit će bolje. Ja lično najčešće budem tužna zbog nekih iracionalnih stvari. Kada mi dođu neke misli da nisam dovoljno vredna, da me niko ne voli, da niko ne želi da se druži sa mnom i prosto da ja nisam dovoljno dobra, budem jako tužna. I jako je važno u tim trenucima da se čujem sa ljudima koji znam da me vole i kojima ja značim i koji znaju koliko sam ja dobra, dovoljno dobra, apsolutno dovoljno dobra. I kada mi oni to kažu, to pomogne tom racionalnom delu mog mozga da pobedi ovaj drugi deo i zapravo shvatim kao, ok, ne, to je samo, umišljam sve to, nije zapravo tako. I onda se osjećam bolje, naravno. Nekome možda može da pomogne da nabroji sve stvari koje zapravo ga čine srećnim. Naprimjer, možda sebi kažeš: imam porodicu koja me voli, ide mi super u školi, odlično sviram klavir, super sam na treninzima. Prosto nabrojiš sve neke stvari koje te u životu inače čine srećnim i na koje kad pomisliš čine te srećnom. To će možda isto pomoći da nekako gurneš tu tugu na stranu i fokusiraš se na nešto pozitivnije. Ali na kraju krajeva, kao što sam rekla, u redu je da si tužna. Tuga je nešto što prosto svi moramo da osjećamo u nekom trenutku. I ako pokušavaš da uvek potisneš tu tugu, onda ćeš doći do toga da u jednom trenutku se toliko skupi da kada napokon izađe, bit će mnogo teže da se savlada nego da prosto svaki put kad si se osjećala tužno da si samo dozvolila sebi da to osjećaš. Tako da sledeći put kad budeš tužna, seti se da nisi sama. Svi prolazimo kroz tugu i svi imamo nekog iskustva sa tugom i nisi sama. Prosto nisi sama u tome i proći će. Šta god da je, kako god da se čini da je loše, obećavam, proći će. I za slučaj da si sada, baš u ovom trenutku, dok gledaš ovo tužna, evo jedan lek od mene. Vidimo se sledeći put.